Vago Miami si rompo la apariencia y apó dos y vinjo me terni sa suya coro me vago bori mangue shuji ali hablo la sarcereni ay de boyo ne basha loke amara shuja bori ake Pare, pare, kodikela, sakadale mi porikelela, bašala je lagano kala tako, a vije mogarome ako. Save, pare, pare, kodikela, sakadale mi porikelela, bašala je lagano kala tako, a vije mogarome ako. Ajde boja ne baš alake, a maraš uža borjake. Save pare, pare kod ikela, sakadale mi porikelela, baš alma je lagano kala tako, a vijemo barome rako. Save pare, pare kod ikela, sakadale mi porikelela, baš alma je lagano kala tako, a vijemo barome rako. Dobro večer, Save Nenđe. Da li su nam šukar? Op, a hrabole su nam. Znači, pa neko, dobro večer, Save Nenđe. Šukar Aljenko Marije Misija. Znači, sa sođanini rad. I si amen gosto Amaro prav obojen Krstić. A će te poznanjaj pozdrav, znači, prva su neđati, ime palese, kave tu da tapan žiju koredo sa stipe, a so silja, so obrade, Ema so doreni se me pozdrav, di kava di kena me buđe ne. Ako šajte ko pirinjen ovaj on link, te ja dalje. Ako šaj ko pirinjen on link, znači te da dalje. Kaza molina, to mente prati na men ko YouTube kanal, znači Steven Španac Live. Te će jedan subscribe, stranica ovaj, ako šajte na subscribe, ovaj isto ko Facebook, znači Steven Španac Live. Sa sođanena će već, mislim, nama masko dive, ajde nekol možda na ne. Čerak je misija, znači to nam je zabavno, ovaj,
Те губи некоја време, мада дикава дека коронавирус шуќа со дело на кла, а да не е битно. Пада кога теки Шпани ги решат и клопа ријалали, овај полетен кеваче беша, а да не е битно. Така да овај коламе на врку кој исто гостија, морате не вина само на чанал која диве колма о Алекс Талибања, кади кате контактири па не кечаве, ектру бачи. Па овај кади ка постете кала басаджије, те која подуѓе неки група е басаджија, например, или дуј басаджије, или дуј го чобистија, само правлен джати, например, хаха овсасто те фамилија бруда, овсасто то дамо правлен джат. Значи, овај, кади ка овај дава овај, те ќе рато ушукар, значи, тоа би интересатен за сопијум, кади ка те убацинат, значи, го чобија, овај, басисти, нешто, кол занимљива два на Динама, поздрав са Арвенинча, посебно на Собојане, Овса Стобраде, поздрав Сенан Зунич, каза мој навако, мој право бок и овај пратинамен, мојата пратинамен, дак му гостува тани рад, ако шај, овај, те уклучини пе, само те пиши на влесе, те уклучини пе, ако шај дел нјено о линк, те ви кераме више джели чавален, моменат, Така да, ако шајте да линам дуван линк, те ви креме више джене, така и ќе рате овам джо бојане са сопијмтум, и джо овај черен сушкри, мави стрен овај кој јутубе канали, значи овај Стивен Шпанац Лајф, черен сушкри, ускоро кој бут буто ова интересатне видеа са кла позната певачија, трубачија, спреми пе нешто, ама са стипе погари кој шукар, ханари им заозето, така да не има бут време, Али на Динама кава куркока, качера нешто позитивно, кој утуме на ли исто тикоре, овај, ентревисте, овај, музикаченца, певаченца, така да, да тоа е тоа. Поздрав, повратиме Стивен Шпанац Лајф, наравно, поздрав со Боки, повратиме. Овса Стро, Емил, морате захваляма со Емил, значи увек, пучавле, джалало тон на джалало тон, исто, со Емила, со Чаве, со Стефане, Ме фалести исто со Горане, овај те захвали нама да увек е нешто текст родава, морате пучава, олете да умек савет. Така да се поздрави семена со Пришке, со Самети Роки, значи ка пренаро мален, аче морате да добро вече, ама ре фалесе со Боки. Добро вече, брате, дали се чуемо? Да, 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 добро вече свима, добро вече на лайфу. Како си, брате мој? Ево, кучи смо мало, одмарамо. Добро е све, мира е све окей. Како сте ви, брате? Фала, брате, фала. Ево и ми ту мало овај кучи смарамо се шта ќеш ова корона мало, да ти кажем искрено, у Шпани може да изаѓеш наполје, али ја добро ми е, значи нечу шта ќе наполје, да ти кажем, жена ме навела да велим неке серии ове, можда момци знају Каса де Папел. Тоа е добра серија, така да сам цваки дан лежим и гледам серију док не завршим темпораде све. И добро, брате, ти како си ми, како е фамилија, како е све кучи, све окей? Okay? Добро смо, хвала Богу сви, ето ова корона, па смо сад сви кучи, мора тако да буде. Баш тако, брате. Морам да поздравим све на лајфу, да поздравим, значи, све другаре, пријателје, колеге, трубаче, музичаре, наше, све Роме, сви да сте нам живи и здрави, и успешно да прође ова корона. Баш тако, фала ти брат. Ево да ти починјемо дозгор, значи имамо поздрав. Ево Неджат нас поздравио, Силја из Прекодолце, Обрад Алишановић, па Сенат Зунић, Самет Салијевић, Стефан и Салим. Значи ти наши момци из Прекодолце нас поздрављају, значи имамо велики поздрав од њих. Ево још еден пут те поздравља Неджат, поза Бојана Фејзу. Молат да касне ти питам што те зову Фејза. А знаш како, добро сам играо билијар, добро играм и карти, и билијар, и тако да, у свим коцкама сам врхунац. Зато ти остав надјамак Фејза, а? Да. Па нек се живи здрави сви. Поздрављам све и Неджата и Обрата, сви кои су на лајфу, да су ми живи здрави. Ево нас поздравља исто наш брат, GGB. Поздрав на нашег брата, GGB, поздрав. Славе Кралј. Поздрав за њега, брат. Ево овај Еминовић Сенат, поздрав Стиви, наравно за Бокија. Ево имам преко Јутуба овај поздрави. Поздрав Чика Сувате. Имамо велики поздрави, људи. Бокија, ајде да ти не би задржавао, брате.
znači, što kažu naši Romi, ko nas je adept, onma da idemo na cilj. Može da nam pričaš kako znaju svi da si ti sviraš trubu godinama, znamo se, mada si iz Hana, tu smo 3-4 km, znamo se djetinstva. Okay. Može ono da nam objasniš, brate, ti kako si počeo trubu, kako si svirao, kako si dobio, ko te učio. Malo ti priča tvoju biografiju, ja sam zatvaram mikrofon i pustim tebi. Jel može, brate? Može, brate, kako da ne. Izvolite, brate moj. Krenuo sam trubu da sviram sa 6 godina. Počeo sam da polako treniram neke male pesmice, nešto Moj Dragane, Jutros mi je ruža procvetala i tako to. Bio sam uspješan u tome, tako da je moj otac Dragiša, koji je bio jedno vreme harmonikaš, onda je uzeo tenor i radio je sa njegovim bratom, sa Stojanom Krstićem, tako da on me je vežbao sa harmonikom. Nastao sam eto tako da od 12-13 godina počeo sam da u školi, znači osnovnoj školi, da imam još jednog trubača, dva mala basa i bubanj. I onda svaki dan smo ovdje dolazili kod mene da treniramo. To je bilo jedno 2-3 godine, tako da sam sa 13 godina, otac moj je počeo Dragiša da nas vežba, u stvari puno mladinaca je bilo iz Hanu, oni će da se prepoznaju koji su ti, kojih je moj otac naučio tenore da sviraju, trube, veliki vas, bubanj, doboš, i tako mi je osnovao orkestar u 13. godini. Da. I onda posle toga ja sam, baš smo vredno vežbali, probali ovdje kod mene, otac moj je kupio garderobu za svi nas, kupio nam je crveni jeleci, crveni pojesi, bele košulje, i kao što svi znate, Kalimanka reka je ovdje blizu moje naselje, tu od mene nema ni 500 metara, svakog dana smo mi tu trenirali. Ima ko nije mogao da duva, pa onda moj otac kaže, ne možeš ti to da sviraš, ti će da sviraš trubu, ti si za trubu. Onaj što je bio za trubu ne može triler neki, ne može on ga stavi na veliki bas, i tako da sam prvi ja ovdje u Vladićinom Hanu osnovao najmlađi orkestar na Vlasinskom letu. Pojavili smo se u 13. mojoj godini, tako da sam dobio najmlađi orkestar, i 7 dana sam dobio da gostujemo, da budemo kao deca na Srebrnom jezeru. Naravno, ja to bio sam sa mojim čalem, bili su svi drugari tu s nama, lepo smo se zabavljali, i onda ja kažem, ljudi, moramo malo više da radimo, da vežbamo, jer uspjeh ne može tako da dođe, moramo da vežbamo. Onda su oni krenuli odjedno meni svira tražili, imao sam kolega u orkestru koji su bili stariji po 2-3 godine od mene, 4. Oni su od mene odmah tražili da idemo negdje da sviramo, kako ova ide po Beogradu, kako ova je po Novom Sadu, kako ova ima festivala, koncert. Ja kažem, ljudi, ja to nemam, ja imam 13 godine, mi moramo tek da radimo i da sviramo. Tako da su oni opet ostali tu gdje su, i svake godine smo krenuli da se takmičimo. Da. U 14. i 15. godini već su se pojavili tamo još mladi orkestri, tako da ja sam dao sve od sebe, krenuo sam i kola da sviram, jer da uzmeš Junuzovo kolo, da uzmeš od Matošića kolo, to je bilo baš zajebano da se skine. I veoma teško. Da. Ali otac je tu bio koji mi je dao i snagu, i bio sam i tučen i baš puno, i svašta od toga sam doživeo, samo da budem nešto u životu, da budem, eto, da dobijem svoje ime, eto, da kao i dan danas, da se malo čuje za mene i tako. Mislim, to što me je tuko, to je bilo pozitivno. Pozitivno, baš tako. Jer da to nisam dobio, onda ništa ne bi bilo od mene.
Bravo, baš tako, baš, da. Baš super, onda, baš super. Da, onda od 15. godine, 16. sve više i više sam trenirao. Sa moje 15. 16. godine ja moram da imenujem ljudi sa kojima sam tad svirao. Jer tu je bio pokojni Kadrija Gočobija. Ja jeste sam krenuo da pogađam svadbe u moje male godine, ali otac nije dozvoljavao da vodim koji ne znaju na svadbama, nego mi je sve zvao majstor. I onda ja zvao sam Kadriju, onda svirao sam sa njima, onda je Fejza pokojni bio tu, Tusun, Mina Trubač, Nevko Gočobija, Fejza, pokojni Fejča. Evo upravo imamo pozdrav od Dragoljuba, pozdrav Stivine tebi i tvom gostu Bojanu Krstiću. Neke živi zdrav, neke živi zdrav. Ima, znači, ne bite, ja imamo veliki pozdrav, znači imamo, izvini brate, ja se izvinjavam ljudima što reću da ti prekidam, glupo je kad pričaš da prekidas. Znači imamo pozdrav, znači od gore se imao, znači od Mestana, imamo Stefan Drum Ramić, imamo imenjaka Stivana, Goran Antešijević, David Salijević, znači Samet opet nam pozdravlja, La Arkan znači smrt, pozdrav Stivine Boki, života, i imam jedno pitanje za čas, te hoću da povežem Gorane kasnije da ne bi ga izbunio, brate. Znači imamo, evo ja stavim neke komentare isto Srba, Kaduna Bečirović, veliki pozdrav za mog brata Bojana i znači Neđana, evo Dragoljub, i to je to, brate. Idemo dalje, ne bite, ljudi, ja se izvinjavam što ne mogu da vas pozdravim, ali priča Boki, ja ću samo da pustim komentare tu pa da se vidi. Izvolite, brate, i izvini. Svi pozdravljam, posebno eto majstora Dragoljuba, Neđata i sve moje prijatelje, Goran Antaševića, velikog brata moj. Imali smo pozdrav gore od Isidora, zaboravio sam. Isidor majstor. Zaboravio sam. Znači, izvini, brate, nastavi. Nek su nam živi, zdravi svi, ja ne vidim, ali eto, svi pozdravljam, njihove porodice, svi da su nam živi, zdravi. Sva braća naša. I tako da sam krenuo, eto, prvo svadbama malo po Hanu tu, da se malo čuje za mene. Ima kad su išli, eto, i Isidor, možda i Dragoljub je neki put išao, Amzija je išao sa mnom. Puno, znači, ispreko Loce Srđan, moram da kažem, Luta, Elvis, Kristijan, sve omladinci ovi, znači, ima koji nisu, a ima i koji su već bili sa mnom. I po svadbama, i gde idem u gradovima da sviram, sve oni znaju to. I tako da sam krenuo da napređujem. I onda u 21. godini, da ne pričam znači sve ovo o mladincima, znači u 21. godini mojoj, kad sam se oženio, i tad sam dobio prvu trubu u Guči. Međutim, kad sam, mora da kažem i to, trubu kad sam dobio u 21. godinu, onda sam dobio i ćerku i to mi je bila velika radost. Velika radost jer da dobiješ i trubu i da dobiješ dete je svakom čoveku i milo i drago. Idemo dalje. Onda 20. To je bilo do 2004. godine. Onda 2004. godine sam upao u seniorima. A do 2003. godine sam osvojio sve što se može osvojiti u omladincima. I najbolji orkestri, trube i muziciranje i svašta nešto. I u Guči i na Vlasinskom letu. Onda sam imao pravo još da se takmičim u omladincima, ali sam krenuo u seniorima. Od 2004. Da. Onda kad sam tu upao, tu su bile sve ljudi koji su poznata imena. Ja sam bio tu u omladincima možda poznati i to sve imam sve nagrade, ali kad sam se pojavio tu onda mi je bilo malo prpa, znaš. Ali ja se nisam davao jer imao sam dobre momke, bili smo dobro navežbani. Da. Znači da, mislim, svaka čast svima, ali što kaže onaj, i mi smo se mogli strkamo sa nekim. Pa ako nešto upali, upali. Međutim, ja sam... Znači, nisi se dao, će da kažeš,
Da nisi sjedao, bio si tu. Pa što nisam, je pozitivno, to je mnogo pozitivno. Da. Ja sam se i puno puta raspravljao, jer kad čujem da je neko gore od mene osvirao, a dobije nešto kao što to ima već godinama, par godina to se dešava, onda svakom je krivo, bilo je krivo i meni, i par godina to nisam mogao da uspem. I tu sam se i prepirao i svađao i sa žirijem i sve je tu bilo. Eto da, možda se isplatilo to što smo radili, tako da sam, vreme je trebalo da dođem do 2015. godine. A dok sam došao do 2015. godine, ja sam 9 puta osvojio drugi orkestar u Guči. To nije zebancija. Osvojio sam 6 puta drugu trubu. Ja ovo nisam znao, izvini, svaka čast. Da, 9 puta imam najbolji drugi orkestar. Imam 4 puta treći orkestar. Imam drugu trubu 5 puta. Imam 8 puta sam dobio najbolje izvornost pesme. I oni to sve nisu čuli za prvo mesto, uvijek su čuli da budem drugi. Ja sam jednom ustao i rekao na sednicu, da li ima to neko da boduje, da se vidi to šta je, ja ne razumem, jer zbog čega 9 puta da dobijem drugi orkestar, valjda jednom sam zaslužio da dobijem prvi. I to je tako bilo i 2015. godine. Pričam za Guču. Hvala Bogu, dobio sam zlatnu trubu. To je prva nagrada sa kojom sam krenuo i najveća nagrada koja mi je pomogla u životu puno, koja mi je dala krila da više radim, koja mi je, eto, malo mi je i posao krenuo, mora da kažem tako, jer sve zavisi od Guče. Onda 2017. godine, 2016. sam dobio drugi orkestar, a 2017. sam dobio najbolji prvi orkestar. To što se tiče Guče. A na Vlasinskom letu osvojio sam brdo nagrada, ne znam ni ja koliko. Mislim, to ništa nisam izvadio, sada se vidi, tu su mi trube i bubnjevi, imam 5 bubnja, imam 3 trube, 4, imam publičke trube, najbolje muziciranje i tako. Svaka čast. Morao je da te prekidim, izvini, evo na Sebastian Muslić, znači Sebastian iz Pavlovca, mislim da iz Banje, izvini, pozdravljaj nas. Slađan, neka nam je bilo zdravo. Evo, moja čerka upravo, ne znam kako mi je pisala, ono, znam da otišla s Kevu da šeta, da pravi footing, napisala, ola papa, a evo je. Evo, direktno smo. Evo, znači, imamo jednog prijatelja, pozdrav iz Švedske. Imam jedno da čitam, ovo je Juka napisao. Pozdrav za tvog gosta i tebi, Stivene, ali bojajen dečko, ko zna šta je kvalitet i ko su bili najveći majstori, svaka čast što je majstore imenovao. Znači, stvarno, Boki, morati kažem, imenovao si, da tako reći, celo preko Dolce, koji ljudi su, znači, muzičari, ajde da kažem, stabilni i sve to. Svaka čast, evo, i da koristim brzinski, da te, evo, Jamzija, poza s obojenim, tu će Stivena, ovo je sa tomom, pa Lamzi, sve najbolje. Lamzi, sve najbolje, da ste nam živi i zdravi, i Sebu brata mora da pozdravim, i Srbu, i Slađana, za sve veliki pozdrav. A moram da kažem i ovo. Ja kao mladinac, svi znamo ko je bio Junuz Ismailović iz Prekodolca. Vrhunski trubač od koga svi dan danas uče da sviraju. I daj Bože neko da se nauči kao on da svira. U mojim mladim godinama ja sam bio taj koji sam otišao u Prekodolcu i ja sam svirao pratnju Junuzu Ismailoviću. Naravno, otac Dragiša, stric Stojan, stric moj Jova s trubom. Znači, ne mogu još. Bili su puno i baš mi je bio tužan trenutak kad sam tamo išao. U mojim mladim godinama prvu pratnju sam njemu osvirao. Bog dušu da mu prosti. Eto da nastavimo sa pričom. Izvolite, brate.
Nastavi dalje, ja te čujem. Da. Kako je vreme teklo, sve više sam napređivao, znači došao sam do te guče koja mi je puno značila. Počele su malo televizije više, počeli su ljudi iz organizacije raznih da me zovu. Međutim, ja svog menadžera nemam i dan danas, ali imam dosta menadžeri koji me vole i koji me poštuju i znaju da ja uvek treniram i da uvek dobre numere izbacim i puno su ukrali od mene numera, svaki im čas, tako i treba, to je normalno. Mislim da sve od sebe sam dao da idem napred. I puno volim da vežbam s orkestrom i puno ih maltretiram ovde kod mene u mahali i kompletna moja mahala ovde žive, vi znate, u Poljani i Romi i Srbi. Ja sa mojim orkestrom sam uvek ispred kuće i nikada problema od komšijama nisam imao. To svi znaju. Tako da bez vežbe nema i bez truda nema ni para, nema ni svirki, ne može ni narod da čuje dobru svirku, ne možeš ni da se prodaš. Što vrlo malo naš narod ovde na jugu i naši momci koji orkestri drže, vrlo malo treniraju, vrlo malo imaju, nemaju lepo ponašanje, moram to da kažem, kompletni omladinci ovde kod nas, nemaju poštovanja. Kad sam bio do Guče, onda mi je došla jedna televizija RTL 1 i RTL 2. Znači moram i to da kažem da sam puno dokumentarnih filmova snimao. Znači bila mi je televizija iz Amsterdama, bila mi je televizija iz Japana, državna televizija. Bila mi je RTL 1, RTL 2. Puno dobrih televizija. Onda dok sam zaboravio si Španiju kad si me zvao da pričam s ljudi španski. Bravo. Yes. Izvolite na svaka čas. Moram da kažem eto da sav traj, kompletan trud i svirka mi je donela da mogu da dođem do dobrih poznatih ličnosti. Što se tiče te trube, ona me je nanela na svemu i na muku, ali kad je para u pitanju, mi trubači sve zaboravimo. Znači, gledamo novac i tako da, da li neko nas psuje, da li nas neko gurno malo onako, ili ovako, mi kad vidimo novac, mi samo piči pravo, što kaže nam. Morat se zahvalim ja kao Steven Tanić, vidim da pričaš iz dva srca, znači. Što kaže Febije Spekadovce, igramo otvorene karte, znači došao si kao kecki desetka, znači svaka čast, respekt, i to veruj mi da mnogo ljudi će da mi piše, znači ja se čim s njim svakoga privatno, s muzičari, da mi kaže, Boki je pričao ekstra, bio je iskren, bio je, kao što su mi rekli, znači sa Slobodana, kaže, Slobodan je pričao pravu istoriju, sve svaka čast, moram se zahvalim, pričali su mi i za ovoga i za onoga što je bilo ekstra. Ali ja moram se zahvalim još jednom lično, ja, majke mi, znači, ko da ja pričam, tako znači, pričao si iz sva srca, pričaš najiskrenije. Normalno, mora tako i svi, znači, nema krijenje, nema ništa, pričaš iz dušu sve što si od malena do sad prošao, pa da stekneš nešto u životu. Jer tako nema ništa... Nema ništa lako. To što sam rekao i što me tu kotac i sve ono, sve mi je to dobro došlo u životu. Da. Jer samo trud i svirka može da pobedi i da dođeš do novac. Jer u današnje vreme narod misli da može mnogo lako do novca da dođe. E, pogodit ću ja svadbu, sad ću da uzmem ja kaparu, sad ću da to, ono, ovo. Nema to, to nema, to je umrelo više ljudi. Del za dete, del za onog, del za ovog. Nema to više. Brate, znači, dobio sam kritike da otvorim tu temu, a ja tu temu, kurep ti se, izbjegavao sam da ne pravim frke, ali upravo si, znači,
mogu ti kažem da, ajde ne pretjerujem, ali 50, 60, 70% na ovo što si rekao, podržu te, znači evo, već dobijem neke poruke da te pitam nešto. Znači, mislim da si najiskreni gost u mojoj emisiji. Svaka čast, izvolite. Neću da... Slušaj, izuzetak svakome, svaka čast svakome, ali ja pričam ono što si rekao, ovo za nje, meni je mnogo značajno. Izvolite, mislim ne meni, publici. Jel evo, evo vidiš već komentari, mogu da ti čitam na kratko što je pisao. Svaka čast, jedan od orkestra koji je pridobio poverenje svojih drugova je, jer familija mu je mnogo dobra. O, drago ljubo imaš ovaj komentar. Hvala, povratim si mi, živi zdravo. Evo, znači, Toni nas pozdravlja, Safetov sin, Elvis Ališanović, Vladica Vladimirović, Emir Ašimović, znači imamo pozdrav, evo, Kristijan Ališanović, pozdrav sine, Stime, veliki pozdrav za Bojana Krstića. Evo, što imamo ovdje još jedan komentar, Srboj Bišević, ako svira moju svadbu, mora da kupi meni, moje ženi, spavaču sobi i tog ima, brate. Jeste, istina. Brate, znam, zato se smijem što je dečko potpuno pričao što je rekao. Evo, znači imam komentare. Ajde, ljudi, ajde pišite, ja ću samo da pustim Bokija, pa ću malo da ga pustim na 2-3-4 minuta, pa ću da ga samo da malo da čitam komentare. Nastavi Boki, pa čitamo komentare. Kasnije, nastavi. Okay. Da, sve okej. Okay, sve pozdravljam koje si imenovao, ja ovdje ne vidim, ali svi nek su nam živi zdravi, njihova djeca. I ovaj Srboj i Bišević je veoma u pravu to što ti je rekao. I toga ima i sve daje živo narod samo da dođe do novac. Sve je to okej, ljudi, ali valjda ima neko i drugi ko svira. Ne može sve 1, 2, 3, 5 orkestra i sve se zna ko šta radi. Ali nek su živi zdravi, mora i to neko da radi. Moram da kažem da nisam, ja ne stvari, eto, ja non stop moram da kažem, eto i to. Posle te Guče, ja sam krenuo da malo forsiram i svoju suprugu, koja, inače, fenomenalni pevač, pevačica, koja je iz domaćinsku, perspektivnu i veoma uspešnu muzičku porodicu. To je moja žena Žaks, koju smo snimali, eto, 7 pesama, do kraja maja sve je završeno, još jedna pesma, eto sad smo izbacili numeru Pare pare. Jeste neđe, tako je vrati. Sad smo izbacili Pare pare, a sad eto završena je kompletna numera, ide za jedno 15 do 20 dana na YouTube-u. Tako da sam krenuo malo i u tom stilu, sad guram tu foru, eto hoću malo da mi ime u tom svetu, jer je trubači više su prevaziđeni, ta muzika je već, ne znam, svako svira trubu i to je to. Znači, hoću neku drugu priču sada guram i onda od polovine maja krećem da radim moj novi CD. Novi CD koji mi treba za sljedeću sezonu, normalno. Ja to ću da vidim da, ako da Bog, mislim, jeste da smo izgubili dosta para, dosta festivala, mogu da kažem, eto imao sam 27. mart, 21. 22. april, imao sam 27. april, imao sam 2. maj, imao sam 8. maja, imao sam, pa da ne slažem, jedno 5 svadba, srpski, pošto ciganski ja još nisam krenuo da sviram, a to možemo u pola noći da krenemo jer imam sve spremno za to. Tako da CD ću da do kraja godine se nadam da odradim da bude kako treba. Neću da žurim jer rekao sam da guram neku drugu priču sa suprugom i to nam ide baš lepo i hvala Bogu da ona je ta koja piše sve pesme, ja nalazim numere, skidam muziku i to je to. Moram isto da kažem da pored svoje porodice i to sve, Dragiša, moj otac, puno radi sa mog sinovca, eto, sa Lukom, sa sina. Dosta ga vežba. Luka, sin ide u muzičkoj školi,
dobar dječak, veoma, što sam i to zadovoljan, jer na današnje vreme samo svirati trubu nije to to. Eto do čega smo došli. Niko od nas trubača ne radi. Zadesila nas je ova korona, jer svi koji smo radili, svi smo svirali do decembra mjeseca. Osvirali smo novu godinu, ko je zaradio neke pare, ko nije, ko je slabo prošao, ko je prokockao sve, onda je došla ova situacija gdje narod dinara nema, a mi trubači smo ti koji ništa ne radimo u životu, samo toga živimo. Sviramo petak, subota i nedjelja i od ponedjeljak odmaramo do petka. Nekog boli glava, nekog grudi, nekog mozak, neko je prokockao i to tako ide. Bez škole i bez posla nema priče. Zato sam dete dao u muzičkoj školi koji treba to da završi i da bude njegov čovjek. Orkestar i kod mene u orkestru on će da upadne kad bude to što treba da bude. Neke živi ali... zdrav, doći će. Kao ti što si postigao, naravno se da on će da postigne isto, znači neke živi zdrav. Možda se vratim na komentare, čitao sam par komentara. Došao sam do Mačeta, ja ga zovem Presenik. Ko ne zna, ja ga tako zovem Presenik. Veliki pozdrav tebi, Stivine, također i pozdrav za mog šuraka Bojana, mnogo sreće u radu za najbolju trubača, želi od srca njegova sestra. Nek su živi, zdravi, super, hvala. Neđa te pišao, Stivine, nema više zatvorene karte, samo otvorene, brate, i smeje se. Imamo, znači, pozdrav za kralja trube Bojan Krstić, David Krstić. Pa imamo Marijanko Antić. Veliki pozdrav za Bojana, a svaka čast za Stivena što radiš biografije trubača, pozdrav iz Berlina. Hvala, pozdrav. Ja nisam neki reporter, ali onako pratim da imamo neku zaminaciju da zbog ove korone i tako nam je ostalo. Evo, Nedžad, na drugu emisiju otvorene karte, kao da se spremaju gosti na otvorene karte, Nedžad. Juka je ovo napisao, najiskren gost do sada, svaka čast Stivko, pozdrav. Hvala Junuze Ismailoviću. Iskrivio sam komentare. Evo ga. Imam još jedan, Slaviša Đelković. Veliki pozdrav za Stivena i Bojana Krstića, mog brata. Hvala. Nek su živi zdravi svi. Saša Tamara Stošić. Ne mora samo kapelnici u live. Daj neke članovi i eto priča. Pa, u to sam, ali... što kažu ovi ljudi, kad će raz žurmava, će da pravimo velike frke ko to, ali kad bi svi imali to kao što Boki ima da kaže iskreno što je rekao par leći za ovoga delo, za ovoga, za kombi, oni trebaju za kuće da uzem što imam kući, za njega delo treba da stavim, onda ja bi to pravio kuku lele mamo, što kaže jedan drug moj, lele mamo, vruća tarana, tako nešto, ne sjećam se kako je rekao, znači to će da bude kaos, ali ja to izbjegavam, ali Eli Boki je rekao, Dragoljimo, bravo momci, idemo malo da igramo otvoreno, Dragoljimo Minović, Radomir Petrović, mjau, mjau, baš tako, mjau, mjau, mozak, boli zete, ne znam što, imamo Boki, niko ne mora da crtu da ti stane, najjači si, za svi. Evo, Bojan Krstić ima pozdrav od Durmiša Durka Ismailovića. Čika Durko nas vidi, pozdrav isto neke živi od meni. Bravo, baš pozdrav mi je drago. Pozdrav Čika Durko isto, za tetku Živanu, pozdrav isto od mene. Evo, moja čerka isto, pozdrav Bisera, ona nas vidi dole. Ima velike komentare, brate, pozdrav za Bojana, cenimo njegov posanjak i kulturu, svaka ti čast. Na iskrenost, mislim da si jedan koji govori istinu, zato ideš samo napred. Đura Ceca Feratović. Ne su živi zdravi, hvala puno. Hvala svima. Hvala da ste nam živi zdravi ljudi. I ko je preko, i ko je ovdje u Srbiji, svi da smo živi zdravi. Također, evo jedan veliki komentar. Slađan Misić. Stivene, Bojan je jedan od mnogih iskrenih muzičara koji... je mnogo humano pomogao ljudima i dosta je pomogao njegovoj članovi grupe i nikad nije rekao da je nekom pomogao jer je bio pravi
Gentleman, želim mu sve najljepše u životu. Slađan Mišić je napisao, imamo još jedan koment, pozdrav Stivene i veliki pozdrav za kralja trube Bojana Krstica, Dušan Stjanović. Hvala, brate, ljudi, znači slovno pišite, ja uvijek ovako izbjegavam da čitam ove komentare tako velike, ali ovo mi se sviđala tema, zato što je ja kao Steven nisam teo, Boki otvorio neke karte, dobijem privatne poruke da sve to cene što si rekao u vezi ovo bakšiša i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači nije moj intencion da pravim to, ali svi to znamo što kažu, to je tabu, niko o tom ne priča. Znači mora neko da izađe, evo, Boki je prvo to, ja nisam ovaj teo, Boki je, ja ga podržavam u stovu, naravno, i mislim da te podržavaju mnogo, ne samo ja, mnogo muzičari. Ali što sam živi zdravi svi. Što sam pričao s nekim... živi zdravi. Brate, što sam pričao s nekim, nemaju da izađu da priča oko što su ti što si priča. Razumiješ li da kaže ovo ono... I oni što su, na primjer, najde gore, ovo što su dole mogli da razumijem, pa sviraju ovo ono. A oni što su van, što sad gore su se sredili, nemaju to što treba da imaju da pričaju, da kaže to. Ali ne bi to, nije moj posao, ne bi ja to na to ušao, izvini brate, ne znam šta da te pitam, izgubio sam se, malo mi ustala trema, ne vidio sam se. Može da nam pričaš malo više o tebe, kad si svirao, koju svadbu, šta si prvo svirao, neko veselje tvoje? Da. Izvolite, brate. Od mojih malo onako poznatih svadba i gdje sam dobro stvarno prošao i gdje sam zaradio, to je bilo kod Jelene Karleuše i Bojana Karića, na koju svadbu eto, ja stvarno nisam se ni nadao i nismo razmišljali na tu lovu da ćemo da zaradimo, eto za 15 minuta u Vili Jeleni Bojan Karić nam je dao 1.000.000 dinara, to su bile sve 5.000 neke, ono, prvi put sam toliko uzeo na trubi para. Znači, prvi put, kao što svi znaju, dobre svadbe stvarno sviramo, ali moram da spomenem i jednu vlašku svadbu, to je Kobišnica, kod Negotina, gdje je čovjek eto na... dve numere 5.000 franaka dao. Da, tu je bio i valjda je bio Kristijan ispreko doci, ako gleda live on će da vidi to i tako. Da, imali smo pozdravio njega i on nas video, da, prati nas Kristijan. Što se tiče festivala, sviram svude, eto, gdje me pozove, eto, bio sam par puta do Berlina, to su klubovi, imamo Poljske, imamo na otvorenom festivalu, gdje stvarno moram da spomenem da je taj festival jedan od malo većih na koji sam ja bio. Bio sam, eto, najveći, 2007. godine sam prvi put svirao na Siget festival, Dragoljub to zna, on je svirao po Mađarskoj, i Nedžad normalno, i Sidor, koji su tu na live-u, koji gledaju. Znači, jedan od malo većih festivala, pored Siget, onda sam svirao i u Poljskoj, gdje sam se stvarno iznenadio od publiku, jer je puno narod, gdje sam zatekao prvi put onoliko ljudi. Posle to, mislim, eto i dan danas sviramo te neke koncerte, festivale, klubske svirke i tako. A jedna od najlepših romskih svadba, gdje sam stvarno dobro prošao, to je bila u Jelašnici, valjda je Marijan, moj drug. Gdje sam bio ja. Jeste, brat. Baš je bila, moram da kažem, znači eto, pitaš me svadu, ja moram to da kažem. Znači, to je moj, da se zna, to je moj Burazorov, je Marijan Dobrijev sin. Mak, je li tako? Da, Marijan. Nek su živi, zdravi, to je to, da. Marijana Mladenović. Mladenović, bravo. To je moj Borazor iz Jelašnice, Dobrijev sin. Baš tako, yes. Nastavi, brate. To je od romskih svadba, srpskih, eto ja mogu da kažem da kad imam neki festivali sviram, kad nemamo, ja imam grad gde idem svaki vikend, to je Valjevo, jer svi momci, moji drugari, svi znaju i svi me tamo znaju već godinama, radim tu, tako da
tu mi je dobro, po Beogradu i tako to. Međutim, eto što si rekao ti, malo pre, malo je počelo da, ne malo, to odavno tako ide, ne možeš od drugih truvača da uđeš u Beogradu da sviraš jer puno plaćaj. To strašno ide. A ja kad pogodim svirku, ja moram odmah momentalno da, da kažem tim ljudima da sa tim šefovima restorana ne stupaju u kontakt, jer će da ih odvrate od mene normalno. Jer oni kad daju po 100, 150, 200 eura, onda od orkestra nema ništa. Znači. I to je to. A, da se ne lažemo, moram i ovo da kažem, da se ne lažemo. A, truba je bila cenjena kad je bio, eto, Slobodan Salijević, Fejat, naš Boban Marković. Znači, to je bila truba cenjena, stvarno, gde si mogao da, gde si mogao da i prosperiraš i u životu, da stekneš nešto i bilo šta. Sad je ovo sve od vikenda do vikenda, što kaže ona pesma. Samo da ti se znači, navežem, je... imam gore ovaj, dobar komentar što mi se sviđa, što je napisao Marijan Dečko, da pomognem samo. Smešno je da su džakari postali muzičari, a muzičari džakari. Zato to je isto razlog zbog čega pravi muzičari imaju slabo posao. Evo Emil, Dragoljub Sim, bio i u Francusku, Pariz, Ciganlija. Saša je pisao, korona situacija je najviše uticala negativno na nas muzičare. Mislim, Stivne, da tvoja emisija će dugo da traje. Hvala, Sale. Brate, nije mi cilj da idem dalje, ali pošao sam kao zebanci, ali ide dobro, ne mogu da se znam. Što kaže, ona ide, pim, ide, da ne kažem reći. Ajde. Evo, ovaj moj sin isto, Časlav, dole, moji roditelji nas vidu na televizor isto. Moj sin je pisao, halo. I rekao mi školski, ovaj Sebastian, svirao si kod mag brata u Prekodolce isto. Yes, yes, imao, yes. Imao je jedan komentar moj školski što mi se sviđao, kaže, iskrenost nema svako školski, tako je školski. Pozdrav za mog školskija i Sebastijana i Stivena. Polako da čitam ove komentare na kratko. Bravo, Boki Kralju, poz za Stivena Španca, live full. Pozdrav, Red Bull. Hvala, brate, pozdrav, moj. Pozdrav. Hvala svima. Hvala svima na lepim komentarima. Evo imaš ovdje Radomir Petrović. Ja bih da pozdravim moju sestru Žaklinu i mnog zeta Bojana, koji je veliki majstor i umjetnik, također i mog Luku i Sofiju. Pozdrav i za tebe, Stivena. Radovan Petrović, hvala puno, hvala brat puno. Brat moj, ljubite brat. E, to je, neđate, Noke je, je, aha, ovo za Noke, zovu Saša Noketa, ne bi ja to više. Izvolite, brate. Vraćamo se na temu. Da smo mi trubači sad, eto, koliko je prošlo već, mnogo godina, mi sad hoćemo nešto da uspemo u životu, ali ovo sve mora da kažem da ide silom. Znači ovo sve što radimo i sve što se dešava, sve ovo sila nekada može da uspeš da prehraniš porodicu. Svi oni znaju to kako ide. Jedan vikend zaradiš, tri ne zaradiš. Onda dva vikenda si lepo prošao, pa nek sačuva Bog, trebaš, desilo se nešto loše u kuću, pare su otišle i tako da se to vrti sve negde tu na nuli. Jer je ne možeš da dođeš do dobru svirku i bilo ko da te zove. Da te zove dobar neki jak menadžer, ti da tražiš neku cenu, ne možeš da tražiš jer znam ovaj pozadi mene ima da ide 50 eura manje. Jer je on spremao na toga. Zašto? On će da kaže njegovom orkestru, ako je po 100 eura 150 koncert, on će da li još krine tipo 30-50 eura, 100 eura. I ja sam i mene zajebao, a njegov džep napunio. To radi dan danas narodu. Ja sve znam i to on... Nema, ali svak mora da žive, nek su živi, zdravi svi. Mora svi da žive, ali moramo malo i da se okrenemo da... Da budemo humani, da budemo iskreni, jer ipak nema samo kapelnik, jel me čuje sad? Malo slabije.
Mora da, ima, da budemo malo humani, iskreni, zato što nema samo kapelnik familiju, ima i pozadine, ima familiju, porodicu i tako dalje, i tako dalje. Da. Eto, u orkestar kod mene, 10 ljudi smo. Može svi evo da se uključe na live, i koji su pre toga bili, i pre 10 godina koji su bili. Nekome sam kupio plac za pravi kuću. Nekome sam temelja platio kompletan, nekome sam crep kupio, nekome sam mašinu, nekome ono, sve, znači sve što treba, ja svakog mog drugara u orkestru pomažem. I drugari koji ne znam, nađu me na ulici, bok i daj 30-50 evra do onog, brate, svakom, nema jednom, znači ne postoji taj koji je, kog nisam pomogao. Da li je za policiju da plati kaznu, da li je bilo šta, da li treba, da li je veselje, za veselje ne znam koliko narodu sam pomogao. I od toga mora da kažem da nije dobro ni čovjek da bude dobar. Nije dobro, znači ja sve to znam, ali Bog je veliki, pa Bog nagradi takve ljude. Baš tako. Imam, da li se čujemo, imam jedno pitanje. Dobio sam od anonimni lik. Kaže, kakve greške postoje u orkestrima, a da se ne priča o tome? Da li bi odgovorio na ovo pitanje ili idemo dalje? Kako? Ću da ti ponovim opet pitanje. Malo te slabije čujem. Kakve su greške kakve greške postoje u orkestru, a da se ne priča o tome? Pa naravno da niko ne želi o tome da priča, ni šef, ni bilo ko, a drugari samo između sebe to pričaju. A koje su to greške, na primjer? Da li ti znaš koje greške, kao, jel bi ušao na tu ili ne bi ušao na to? Kako da li bi ušao? Pa normalno to, šef orkestra sve pravi greške, ko će drugi da pravi greške? I još jedno pitanje imam, o čemu ne sme da se priča u orkestrima? O čemu ne sme da se priča? U orkestrima, da. Imam jedno anonimno lice me pita da pitam. O čemu šef ili ko? Ne. O čemu ne sme da se priča u orkestrima? Pitanje ovako, ne, ja sam loše postavio pitanje, izvinjavam se. Kakve greške postoje u orkestrima, a da se ne priča o tome? O čemu ne sme da se priča u orkestru, razumiješ li? Koje greške postoje u orkestru, a ne sme da se priča? Po čemu postoje? Pa normalno sve se vrti oko para, vrate, danas. Sve se vrti oko para, ko koga zajebao, koliko je pogođeno, šta je pogođeno. Znači uvek, bilo koju svirku, bilo koji festival, ja prvo od kući kažem drugarima, ljudi, imamo toliko para. Ako se isplati, idemo, ne isplati se, nemoj da idemo. Baš tako. Imam Neđat je pisao, realno priča svaka čast Boki. Evo imamo Miodrag Salino, pozdrav svima mojim Hančanima iz Švedske. Pozdrav doktore, moramo da se čujemo kasnije. Doktore, znači evo koliko smo, 87 ljudi na Svidu Live. Hoću da pravim neku temu u vezi nas, prekonoćani, i u vezi Đurđevdana, kako ko slavi, što ne, da li smo mi stari muslimani i tako dalje. Imam, znači, htio bi da mi budeš gost, to ću da te zovem kasnije. Imaš, znači, Dorene Minović, svaka ti čas, Bojane, napisao, to je iz YouTube nas vidi. Znači, imamo ovdje jedan šef orkestra koji kaže istinu, bravo, Boki legendo, Srba Kaduna Bečirović. Imam ovdje... To sam teo da čujem, bravo Boki, svaka ti čas, ja znam, i na kraju zabiju ti nož. Evo, imaš Sebastijana iz Banje, moj brat, bravo, iskreno, ali žalostno za trubu da nije više cenjena kao prije. Baš tako. Evo, Goran mora da čita od moga brata komentar. To je problem jer neki ljudi se na razumilju... Ne, bunim se ja kad čitam. To je problem jer neki ljudi se ne razumlju u tu muziku, to ja vidim u Sloveniji. Njima je isto ili svira Bojan ili neko sasvim treće.
Nažalost je tako, ali zato kad ljudi kad idu sa mnogo u Gucci i kad njim obrazovno i kada čuju, onda vide šta je kvalitet. Baš tako. Imaš, znači, bravo, povrati me, ovaj, za mene, ovaj, Dragolju, što sam pitao. Svaka čast, brate, za iskrenost, nema komentara, pozdrav. Stefan Drum Randić. Hvala na svi, hvala. Ja iskreno pričam i ne želim, ja nikog ne podcenjujem. Svi volim drugare, svi moji čančani. Druga ljubav, znači. Evo, Dragolju, rekao, svaka ti je na mestu. Znači, hoće da kažeš, da kažeš sve iskreno. Hvala puno, pobroje, Dragoljube, si mi živi zdrav. E, tako to. Evo, Saša, a ti sviraš be patuljko. Ne znam na koga, da li se ovo sa Neđata zeza, najvjerovatniji. Oni Neđa cijelo ne se zezio na komentare. Da. Tako da, to je to. Evo, čekaj bre. Čekaj bre, Migo Čobije, imamo li neko pravo u vezi pitanja? Ima tebe, Dani Ljubica. Čekaj bre, kova, nije ovo na ovoga sin. Veliki pozdrav za mog brata, bubnjara, Daniela. Čekaj, a da nije ovo na ovaj, na Stojana Krstića sin. A, Stojan, a. Pozdrav, zete. Ništa, dobrodošao si, imaš pitanje za tebe uvek, dobrodošao si. Jel možeš malo da se pojačaš, slabo te čujem. Stivene. Pa ne znam, brate, što me slabo čuješ, možda internet me zezna. A, okej. Okay. Dragoljub je rekao Steven i Bojan mi je povratim, znači na tebe je mislio bravo povratim. Dobro povratim, izvini, mislio ti dva povratim. Normalno. Kaže Sale, neđu zezna. Taman posla, znam Sale. Malo pre sam te zvao na nadimak, da ne kažem, nisam teo jer kapirao sam s koga se zezaš. Ništa, Neđo, Sale, idemo dalje, zezamo se. Ništa, brate, Bojan, izvolite nastavi dalje, izvini. Pričamo o trubi, nek su živi zdravi svi kapelnici, svi koji sviraju, svak radi na svoj način, tako da svak se snalazi u životu kako može. Truba je svima nama, jeste u duši, u srcu, sviramo taj instrument, ali ne poštujemo paru kad zaradimo, jer mi trubači baš ne zaradimo lako tu paru. Svi je s mukom zaradimo, znaš. Tako da kad dođemo kući, većina trubača, pola trubača, iskocka te pare. I onda kad dođe kući, njegova porodica traži nešto, on ne može, slabo smo prošli na svirku. Pa to ne može da prođeš dva mjeseca slabo na svirku, valjda u ti 8 nedelja mora dva puta si dobro prošli. A ti dođeš, sa, što kaže narod, si skrše nos dođeš kući. Mislim da nema smisla to što se radi i treba svi da se udare u glave da je teško vreme za nas trubača došlo. Ovo iskreno pričam. Možda neko sad će da misli, ej, ovaj nešto priča bez veze. Ne, ovo pričam iskreno. Baš tako. Nastavi, brate, pričaj dalje, nastavi što imaš da pričaš još, nastavi. Da. Hoću da kažem da posle toliko godina ja i normalno moja supruga Žaks hoćemo da otvorimo jednu školu trube i školu pevanja ovdje kod mene u Hanu i već sam 4-5 godina dolazi mi momci iz Danske, Kopenhagena, dolazi mi i Švedske, koji dolaze tu kod mene i učim ih da sviraju trube, sopran, klarinet i tako to. Eto imamo ove godine, znači trebalo bi u septembru, 5 đaka da mi dođu, koji žele da uče balkansku muziku i romsku muziku i to eto prvenstveno to ću da krenem da malo radim i na tu temu da jer već mi prave neki sajt i imam ljudi koji mi se bave time
Tako da, eto, vidjet ćemo od septembra mjeseca da mi da krenemo s time, da vidimo kako će to već da... Sa pevanjem nismo radili, sa trubom da, ali eto, sa pevanjem da vidimo kako će to da bude, da, da krenemo i to malo. Moram da spomenem, još malo starijih majstora. To je Dičko iz Lepenice, trubač, sa kojim sam isto svirao kao mladečko. Naravno, tu je i Slavko, on je živ čovjek, Slavko trubač. Moram da spomenem mog strica Jovu, to je naša familija isto, moj stric. Moram da spomenem, naravno, majstora trube Stojana Krstića, koji je isto tu naš čovjek, koji je sa svima svirao i sve živo i tako to. Naravno, mom dedu Mile mora da spomenem, koji, nažalost, mene nije učio da sviram trubu, ali tako je vreme bilo, imao sam oca pored sebe koji je svirao harmoniku i sa kime i dan danas i vežbamo i sviramo i sve to, sad je Luka nastao sa njime. Znači, to je to od kojih možda sam nekog zaboravio. Aha, godinama sam išao da sviram, dok nisam došao do svoje, onako malo, da mogu ja da krenem orkestar da vodim. Bio sam da sviram po Zaječaru, to je moj komšija ovdje Slavko, s kime smo bili puno njih. Znači, to su, tu je bio i sa velikim basem odavde od Saše, otac Srba sa velikim basem. To su ljudi, ja pričam sad sa ljudima kojim sam svirao, to su ljudi sa 70-80 godina sad koji imaju. Ima koji su umreli. Jer drago mi je to i mora da kažem, znači, da sam sa njima svirao i koji su mi bili desna ruka kad ne znam zašto je Boki izašao, možda mu se telefon isključio, nemam pojma. Evo ga, Boki. Boki, da li se čujemo? Da, sad je super. Moram ti kažem, sam... od gosta koji se najbolje čuje, najčisto, dobio sam isto, kaže, brate, profesionalna emisija, kaže, Boki se čuje, ko da ste zajedno. Rekao, full, izvolite, brate, nastavi. Hoću da kažem, eto, malo o starijih ljudi, s kime sam sve svirao. I koji su mi pomogli baš u nevolji. Baš u nevolji kada, znaš, imaš drugari u orkestru koji probaju s tobom i neko dođi, spomeni ime, ja imam dobru svirku, neku pogođenu, par hiljade eura, ili imaš 200 eura, samo da ne izađe sa Bojanom. Onda on se pograbi za to, a na možda 2-3 dana ili 5 dana je takmičenje i on me mene ostavio tako na cedilu, tako da su mi ovi ljudi uvek pomagali u prvu pomoć su mi bili i to nikad ne mogu da zaboravim. Svaka čast, brate, punem ti se, evo, častava mi moga, oduševan sam s tebe što pričaš iskreno, svaka ti čast, nemam reći, samo da najavim, znači, ako hoće, koliko idem 90 ljudi da koristim priliku, znači, molim vas, ako možete da uđete na YouTube kanal, da pišete Steven Španac Live, da pravite subscribe i isto na stranicu Steven Španac Live na Facebook. Može li Boki nešto, brat, da pusti ovo što si svirao na kuću nešto, pa da nastavimo dalje? Može li? Evo, mene samo ljudi, da pustim Bokija ovako. Samo da zatvorim toj mikrofon moj. Thank you.
To je to, Boki, idemo kasnije da čujemo još stvari šta si svirao. Moram da čitam komentari, Saša napisao negdje u vezi svaka čast Boki, kaže svaka čast Boki, ajde da organizujemo jedan mini turnir u fudbalu. Steven, ti dovedi tvog malog Mesija. Može, moram da kažem da časla viga dobro fudbal, moj mali, ovako... ja predlažem da sljedeći gosti budu Nedžad i Saša Stošić. Aha, Novske, može, nema problema. A ja sam, znači, u petak, oponavljam, Aleksa imam i hoću da zovem još jednog gosta. Imao sam neku, bio sam u neki gužvu, nisam mogao da ga zovem, zvaću ga personal. A od ponedjeljka do petka možda pravimo emisiju, znači nema problema, ja sam razmislio nešto, zvaću personal mente ljudi i to je to. Imamo ovdje... bravo, Drakše, ja bez Sašu Noleta neću da budem gost, pozdrav. Drakše, tako je, kamikazo. Imamo pozdrav, znači, ovdje od pozdrav Steven Legendar, pozdrav Beki, Boki, pardon, ovo je Mendo, Bojan za predsjednika Trube. Imam da te pitam, ja sam zatvorio toj mikrofon, i moj mislim da je bio otvoren, da li su me čuli ili nisu. Jesam, dobro. Dobro. Ako si čuo tu, imam jedno pitanje, ovako ćemo, samo moment, da ti postavim ovako. Kako bi ti voleo da se poštuju, na primjer, trubači između sebe, razumiješ? Kako da se poštuju između sebe? Da, trubači. Kako bi ti to voleo da bude, kao, da pričamo iskreno, sad nije to što je bilo, pošteno. Da igramo otvorene karte, kako, kad je bio Čika Boban, Slobodan, ja se sjećam, bio sam mali, Tane Krstić, koji još bilo tu, starih trubača, bilo je poštovanje, bilo je drugačije, i one stare generacije, ja se ne sjećam, Čika Deda Junus, ne znam koji još bio trubači, ne znam. Ranije, sad se smeju mnogo ljudi, ja kad sam počeo da sviram bas, kupila mi Keva bas. E, znam da svako ko je prošao tu kaže ne ovako, ona ti kaže ovako, ne ovdje, ovo je tu, ajde dođi sutra kod mene. A to kako ja vidim sad nema to, razumiješ li? To nema da te neko uči, nije da je familije, nije familija, komšija, neko dolazi iz sudulice pa znam ovdje, udar ovaj feder, uzmi vazduh, znači to nema sad, ne znam zato što je to gubilo, nema toga, ne, nema. I znam da je bilo više poštovanja koliko se ja sećam. E sad, Bože moj, kako bi ti voli da se poštuju muzičari ko što sad nema toga? Nek izuzetak svakome. Znači, respekt svakome, razumiješ? Ali nije kao ranije, pošteno, da nema tu šta da se lažemo.
Izvolite, brate. Dobro pitanje, svaka čast. Na početku ne znam da li si me čuo i da li su me gledalci, svi moji drugari, prijatelji, obožavatelji, koji me voli i koji me ne voli, vjerovatno su tu na lajfu i normalno da prvo sam to rekao. Kada se sakupio moj otac, svi, normalno ja, on imao želju ja da budem šef orkestra i da ja budem prvi, taj koji da vodim band, a on je bio ko tebe, tvog sina, molio je tebe, tvoj sin, da li može nešto, ono, ti kažeš da, ok, može. Onda ovo mu je stavio mali bas, ovo mu je veliki bas, ono, ovo sve to. I dan danas, to su 9 ljudi koji su kod mene bili u orkestru. Da li ti misliš da je jedan, da li je jedan od njih mom ocu kupio jednu paklu cigaretu? A svi ih je naučio. Svi su oni bili, mora da kažem tako, i beda i sirotina. A danas i psuju me, i mrze me. Mom ocu nikad se nisu obratili. To je prvo sram njihovi obraz. Ovo pričam istina je. Znači nije zevancija. Znak poštovanja, to je znak poštovanja mnogo vredi. Nikakav. Nikakav, to što si teo da, što si pitao da se poštuju. Prvo, ti drugari nikog ne poštuju. Mrzu me, ima da me udave u kapku u vodu, što kaže narod. A kapelnici, što se tiče kapelnika, svaki kapelnik muva i petlja na svoj način. Ali ne možeš da, ako si stao sa nekim tamo, da ogovaraš ovog. Pa kaže, slušaj, ovaj je rekao da neće da dođe u guču, ovaj je psuvao guču, ovaj je glasao za drugog tamo, ovaj je u drugu partiju, šta je ovo, ne razumem. Pravi ti zamku kapelnik i mi dođemo ovdje u Hanu, ili u Surdulici, ili u Zagužen, ili u Smederevo, ili u Ljig, ili u ne znam u koji grad, i hoćemo da se gledamo u oči. Kad je meni čovjek rekao da si ti pričao o meni nešto tamo. I ne može, zato kapelnici ovdje ne... Slabo, slabo, baš slabo komuniciraju. Što si rekao malo pre, Bobanovo vreme, Slobodanovo vreme, Junuz, ako je moj, mislim, moj deda Mile je vodio bend, pa je onda dao stricu Stojanu, to je bilo veliko poštovanje. I tad su se stvarno kapelnici... Svaki kapelnik se tad cenio i poštovao, oni su između sebe, oni se napiju. A kad smo se mi, ajde, neka kaže jedan od kapelnika, od svih šefova ovdje u Južnu Srbiju, kad smo se jednom sastali da pijemo kafu zajedno? Nikad. Ja znaš šta nas sastavi samo? Samo nas sastavi Ljubiša Rumun, kad treba da idemo da se prijavimo u Surdulicu. Ozbiljno pričam to. Samo Ljubiša Rumuna sam stavi i to se ne može, gledamo tu kad dođemo nas 15-20. Ne možemo da se gledamo. Upravo si, nemam reći, svaka čast. A to sve radi para. Para, zašto si ti nešto postigo, zašto ja nisam, zašto ovaj, zašto me. Polako, tvoja sreća danas, moja sutra, možda nikad mi ne dođe sreća, ali opet trebam s tobom da budem dobar. Desilo mi se jednom, eto, ja pričam, znači otvoreno sad kažem, desilo mi se, bio sam negdje na put. Međutim, neki lik od trubača naših tu se napravio da je najpametan, pa pustio poruke i nekog lika su ovdje iz Surdulice izbacili da nide za guču. Ne imenujem nikog, to je, oni se svi prepoznaju tu ja kad pričam sad. I treba da se prepoznaju. Bio sam negdje preko i dolazim ujutro, poruka u 11:30, ja nisam se ni naspavao, on kaže, piše mi poruku, ti si, mora da kažem tako, ti si pička ako ne dođeš u Surdulicu na razgovor. Ja nisam se lepo ni odmorio, ni ništa, ja odem u Surdulicu, zateknem u Surdulicu, tamo 2-3 kapelnike za guženje, koji, ne znam o čemu su, oni se već neku frku napravili, nešto im je bilo problem da taj dečko ne ide u guči. Ja kao 13. prase veze nemam o čemu pričam.
ne lazi taj dečko koga je vlasinsko leto odbilo, kao ne znam šta je bilo, disverifikacija, šta je, ne interesuje me, i dolazi meni i kaže, jeli, aj ti se plašiš, kaže on meni, je moj orkestar. I onda ja sam se našao uvređen, evo i dan danas s tim dečkom, mislim, ne razgovaram, zato što nemaju respekt i poštovanje. Ako hoćeš nekog da uvrediš, jel, ako bilo šta, kažeš, da kažem, da pitaš, brate, šta imaš ti protiv mene, ne razumem, šta me mrziš, jel, bilo šta, tako dolazi priča. A meni je drug me neki namestio da dođem tu da se pojavim za taj sto, jer mi je došla poruka na telefon, ti si to i to, ako ne dođeš u stolicu. Znači, tebe su namestili, on kad te vidio tamo smatrao da je ti si se bunio, a ti nisi bio, nisi ni znao što se radi. Tako je. I onda ja kažem, slušaj, prvo, dobro se nisi ponašao, prvo ovo sramota što radiš, nedolikuje ti, pobedio si u Gucci, ono, ovo nije bitno, ali ako sam rekao, ja hoću da se zakunem u sve najmilo, razumeš? Krivo mi je palo da me neko napada. I onda je bilo da morao sam i to da mu kažem, slušaj, rekao, vidjet ćemo ko će da pobedi za dva dana i ko će na vlasko leto prvu trugu da dobije. Samo da ti dokažem da nisam ti ja ništa uradio, a ti mene napadaš. To te što te provocao mnogo je te... Pa normalno. I nekako da pijemo kafu, kako da se družimo, kad nikad u životu nismo se družili. Niko se ovdje ne druži, mislim, to može da pričaju samo, ej brate, ljubim te, desi, ono, nema toga ništa. Nema majke, nema to ništa. Ovdje je katastrofa. Nije to vreme što je bilo 90. što kaže na. Baš tako. Mislim da te svi na ovo podržavaju, znači to Boki, bravo Boki, znači imaš pravo, nisam mislio da uđem na ovo, u ovu temu s tebe, ali pobegla mi što kažu naši ljudi iz ruke i što sam imao da te pitam, ono, ja sam sve zaboravio, veri. Pitaj sve što te interesuje, vrati. Pričamo otvoreno, nema šta ti, svi smo mi ovdje trubači na lajfu i drugari i neko s nekoga je svirao, neko nije, da će Bog sviraće i... To je baš tako. Ne, što sam, to ti kažem, sam imao plan da te pitam, izgubio si me načisto, znači, ostao sam bez reći, znači. Nemam šta da pitam. Majke. Dobro, rekao si nam kakvi su naredni planovi za tvoj orkestra, znači slimaš album, je li tako? Pa već od polovinu maja već krećem sad, već to 100% je to. Do kraja mjeseca još jedna pesma, nećemo da imenujemo sad kako će se zvati, ali eto, sve odrađena, full. Pustam je do kraja maja mjeseca sa Žax i tako, eto, krenut ćemo CD, malo da probamo i to, da vidimo, možda će bolja situacija doći, jer svi baš se nadamo na bolje i za to i živimo. Jevi. Baš tako. Da te pitam, brate, planiraš da snimaš u jazz fazonu nešto ili ovo nešto narodno, čuceti, kola ili nešto će imaš u jazz fazonu nešto? Ili mnogo pita možda? Još ne znam ništa o tome, to drugi radi, ja samo odem da osviram i to je to, ja o tome nemam ništa. I moram da kažem da kompletan album puno će para da mi izađe to, jer... mora da se uloži. Poslije toga je mora reklama. Svi znamo to kako ide. Ali dobro, zdravlje. Za to živimo, pa vidjet ćemo. Valjda ćemo da uspemo nešto. Jebi. Baš tako. Znači, moram da kažem da te svi ovdje podržavaju, da si upravo... Znači, mnogo te malo pre imao sam komentar tvoga sina. Pustio sam dok si svirao, nisam te da te prekinem, ako mogu da ga nađem, ne znam gdje je pozdravio te tvoj sin, ako mogu da nađem komentar da pustim, ne mogu Luka. Da ga nađem, da, Luka je ti pisao pozdrav, tato. To je možda Sofija. Sofija je pisala malo pre komentar. Moram da kažem da ja...
Steven, svi mi volimo, svi volimo para, brate, svi volimo, mislim, nema ko to ne voli, prvo su prvenstveno pare, ali mora da znamo da je... Evo ga komentar, taj ga čitaš. To je to, Sofija. Srce moje. Izvolite, brate. Svi volimo para i to sve, ali moramo da znamo, znači, porodice i zdravlje, moramo sve to da gledamo da je na prvom mestu, pa onda sve ostalo. Jer ako nemamo to u porodici, onda džabe nam sve, bro. I sloga, naravno. Sloga broj jedan, zdravlje, onda dolazi i svirke i pare i sve to prolazno, ali ako nemaš slogu u kući i da su zdravi roditelji broj jedan, ja imam malo starije roditelje. Tako je, baš tako. I čuvamo ih, eto, što to malo domaćinski ti onako kaže, malo tema vani, ali svi znaju Čale, mog dragi, što on je 47. godište, majka 54. I... Nek su živi zdravi, nek su zdravi svi, pa i naši roditelji, i naši deca, i svi da smo živi zdravi, da nas Bog čuva, to je šta je. Jedino, mora da kažem i ovo, da kompletnu familiju svi volim normalno i svi vučem po svirke, brate, tako da svi žive na neki način od mene, jer ja ako pogodim onda idemo, ja ako ne pogodim onda svi su kući. Tako da, ali upak, hvala Bogu, svi se pomažemo, familijarni smo ljudi i svi za jednog, jedan za sve i tako mora da bude. To je to. Može nešto da pustimo ovo drugo što si svirao u Guču, pa ćemo da se približimo kraju, brate, jer ne pravim više od sat i po emisiju, zato što sutra da neko da je vidi, da ga ne smaram, da vidi dva sata, razumiješ? Naravno. Ću da pustim ovo što si svirao, sad ću da spremam ovaj drugi deo u Guču, pa će da nastavimo da pričamo i približavamo se kraju. Znači, idemo, brate, može. Thank you.
To je to, Boki, znači imao si sve lepe komentare. Hvala svima, hvala, su živi zdravi. Ja ću za kraj. Eto da... Ne, skomano, bit ćemo još 5-10 minuta, uživaj, pričaj, brate. Nikakav. Hoću da nešto sviram sad. Evo sa... Zvao sam oca i da ja i Dragiša nešto sviramo, pa će onda i Luka. Dobro večerika, Dragiša. Pozdrav, pozdrav. Eto, Dragiša hoće Dragoljuba Nedžata i sve stare majstore da pozdravim. Da. Svi pozdravljam koji su tamo. Posebno Durka Junuzovog. I po bratima Dragoljuba. To su moje braće. Ajde, pozdrav, pozdrav. Hoćemo čale da sviramo nešto, a? Ajde, ajde. Dobar. Vidjet će se valjda, da, to je to. Stani ovdje da si vidiš čale ti. Ne, evo, op, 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 aj, tako. Bravo, brate, Boki, da se mi živi zdravo. Evo, znači imaš pozdrav gore za od Dragoljuba, od Sebastijana, Neđata. Znači, veliki pozdrav imaš, znači, pozdrav svi, brate. Znači, kad Dragišu isti imaju pozdrav, znači, svi pozdravljaju. Evo, napisam, hvala na pozdravu, da su živi i zdravi u 100 godina, posebno Dragiši, mom prijatelju Durko. Puno pozdrav njegovu porodicu. Znači, evo imamo, bravo Boki, morat ću pivo. Kaže Sena Devinović, Burazov, preko YouTube-a nas vidi, kaže, bravo Boki, morat ću pivo. Ajde, Burazov, živeli. Živeli, evo, ima, živeli, živeli, braćo. Komentari svaka čas, evo, svi su pisali. Ajde, brate, nešto za kraj, nešto i da završim emisiju. Ajmo, Luka. Ajde, Luka, cepaj. Thank you.
Pozdrav, mora da se navožem, otac mi dole vidi na televizor, došao dete da mi kaže da pozdravim Čika Dragišu, veliki pozdrav od moga oca i moju kevu dole su. Čale, čale Demić. Da živi zdrav, Demiću, živjeti Demić. Hvala, hvala, vrate, evo imaš komentare, znači bravo Luka, živjeli bio, poljuba za moga oca i moju Luku, Slađana, bravo mali pobre od Dragoljuba. Brate, ja bi se nadovežao ovaj kraj emisije, evo Vladica, pozdrav za Čika Dragišu. Brate, izvolite, ne bite ovaj, šta imaš da kažeš za kraj? I to evo je to. Prvo se zahvalim da si mi živi zdrav. Moram da kažem, samo sam upisao Boki, trebaš mi da uđemo live. Rekao, brate, dogovoreno. Nije mi rekao ni kad, ni gde, ni šta. Rekao, brate, dogovoreno. Da si mi tako živi zdrav, brate. Izvolite, brate. Moram sve da pozdravim drugare, prijatelje na lajfu koji su gledali, koji će da gledaju. Svi smo mi drugari, truvači, svi da smo živi i zdravi. Ko kako radi, Bog svakog nek nagradi. Tako jer je, tako bre. Moram da kažem. Svi živimo taj instrument, malo smo preživili ovo što nas je zadesilo. Da će Bog da se malo oporavimo sad i da živimo kako smo živeli. Baš u suštini to bi bilo to, pričao sam eto od malena, možda nisam rekao nešto negativno što sam doživao, što sam stvarno imao veoma loše iskustvo sa tom trubom, pričali smo nešto sve lepo, ono, ali to nisam rekao, ali u drugom prilikom ćemo to da kažemo i to bi bilo to. Sve, veliki pozdrav za sve trubače, sve drugare, svi koji sviraju, koji ne sviraju, koji su nas gledali, svi da smo živi i zdravi. Da si mi živi zdrav, brate, hvala ti puno, mora samo da nam dovežem još jedan put, da se vratim, znači, zamolit ću svi ljude koji su nas vidjeli, ako može, znači, na YouTube, da se suskribaju na moj kanal Steven Španac Live, tako i na Facebook, isto Steven Španac Live, jer dobio sam, da sam s tobe pričao, dobio sam par poruke, ne vidim live, ne vidim live, oni čekaju na moj Facebook, na Steven Španac, da vidi, a ja ne idem, znači, idem preko Steven Španac Live, i na YouTube kanalu možda se vidi. Ništa, još jedan put, hvala svima što su nas gledali, što su imali povjerenja da nas vidu. Ako neko ima neke primjedbe da nekoga stavimo ili da radim neke teme, nešto slobodno, ljudi, pišite mi, nema problema šta može da se radi. Da li su momci iz Prekodolca, da li su momci iz ne znam šta, iz Vlajićeno Hana, Zagužane, Surlice, braće, brato, izgubio sam se. Braćo, izvolite, znači, slobodno pišite, nema problema. Znači, iduće nedelje imam Aleksa iz Banju i hoću još jednog dečka da ubacim sa trubom. Znači, Alek će da bude petak, a za subotu imam nekog gosta. Znači, ako ja stvarno ne znam nekog ovu mladu generaciju, ako neko ima što hoće da uđe ili ovo, slobodno pišite, ljudi, nema problema, šta mogu da učinim, tu smo. I mogu se da hvalim da su nas vidjeli, mnogo ljuda su živi, zdravi. Približujem se Klaju, hvala tebi Bojane, brate moj. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu još jednom, ljubite tvoj brat i sve drugare, stare majstore i sve moje prijatelje. Živjeli, veliki pozdrav za Gorana Antaševića, brata. Pozdrav, evo, znači pozdrav svima koji su nas vidjeli, sve najbolje, brate. Čujemo se ako hoćeš možda ugasiti, ja bih se jedan pozahvalio mojim gostima što su me pratili. Hvala svima ljudi. Vidimo se u petak sa trubom, a vidjet ću za par dana da pravim neku dobru emisiju
u vezi Đurđevdana i naših ljudi preko Dolcu, našu okolinu. Znači, ovaj, to ću da objavim na mom ovaj, Facebook privat moj i ću da stavim na Steven Španac Live ovaj, na stranici i na YouTube, tako da može da nas pratite. I to je to, ništa, evo, neđe tako može. Može, nema nikakvih problema, to ću ja da vidim da pričam s momcima, pa će da bude ništa. Sve najbolje, još jedan put, laku noć, čujemo se, sve najbolje. Hvala još jedan put na poverenju.